Nisi planirala ništa da radiš, to je to nisi. Nisi planirala da radiš. Nisi malo tvrđi, mislim, ne znam kako izgleda i to. Nisi, šta će ti realno, 4-5, ako sam svi korekli. Vlada sam, ja to bi razmišljala. Vlada sam, jeste 24, jel? Pa dobro, sve je prirodno na tebi, sve. Usta nisi radila, nisi. Jesi, jel? Šta su, koliko je to kubika? Je, dva, jedan i po dva. Oko dva, jel? Gornju si sam, a da, vidi sam da je... Vidi sam da je napuđen. Jesi još nešto radila, reci? Zadnjica tvoja, nisi ništa bacivala neke umetke, ono tako. Pa vidi se ne moja. Pa ne, nisam zagledao nešto prećavano, pa pita. Drago mi da si ti malo opustila, jer... Pa jesam malo, jesam, šta ću kukavac, borim se. Juče si bio katastrofa. Bilo mi je teško, mogu ti reći, ali evo, vraćam se opet malo u normalu. Dobro, udari vas ta krina, s vremena na vremena. Razumiješ, pa se vratim, ono... Vidiš svet. Zato si ti... Popio sam ja brobaze, pa mi i to malo opustilo me, malo. Zato si ti... U Beogradu živim. Majka mi je u Londonu rođena. Otac je studirao tamo, pa su se preselili svi bili. Košarko si se bavio. Sad najverovatnije ću raditi kao konobar neđe u nekom kafiću kukavac. Realno, šta kad sam završio s košar? Mislim, vidjet ćemo, ne znam. Šta da ti kaže moja Anđela? Borimo se, znaš samo koja je borba. Kako je tebi da si se opustila malo? Ne možeš još da se opustiš, ne znam. Pa treba će ti malo i... Ko mjesec dana da se navikneš pravo da se opustiš. Nije lako, znaš. Ja dosim za 3 nedelje i idem. Pa dobro, polako. Evi ja sve odužim, mislim, to se zavisi od ti je... Reci mi, kad završiš, nastavit ćeš da radiš posao i sve. Ne radi, mislim, to možda kad su privatne žurke, a ne, nikad su privatne. Samo klubovi i to, jel? A reci mi, ono kad radiš, ti si u onome kavezome, jel tako? Nisam nikad igrala u kavezu. A ono, gore se digneš na ono, pa visiš, jel? Nisam igrala u kavezu. Nije, ni, nego? Na stage-u, u časti. A, ono, pevač tu. Ne, ne, stage, znaš, to je stage, ima zbijenu gdje igraju devojke. Aha, a ono, da, da, da. Stage se zove, jel tako? Koliko vas bude, oko dve uglavnom, jel? Zavisi, ima i više. Ima u klubu gde sam sad, idu svaka devojka ima svoje pesme i ide se u krug. Da, pa se rotirate, jel? Da. Vrtite se u krug. Pa možete da se popamtite koja će kad, znate otprilike.